Priča se tako da je na kraju sveta postojalo jedno kraljevstvo, a u njemu mračna šuma, toliko tamna da u njoj ništa nije moglo da se vidi, te je prozvaše tamnim vilajetom. Za tu šumu pričalo se da za života može da se vidi samo jedared i samo jednom u nju da se uđe. A čim iz nje iziđeš, a to šume nestane i pojavi se posle nekoliko godina na sasvim drugom kraju kraljevstva. Pričalo se i to da je to kraljevstvo bilo najbogatije na celoj zemlji i da je šuma za to bila zaslužna, ali kako i zbog čega, to niko nije znao. Odvaži se zato jedno momče da okuša svoju sreću i da otkrije kakva se to tajna krije u mračnoj šumi. Osedlao je konja, poljubio majčicu u ruku i krenuo na put. Uzalud ga je mater odvraćala od sulude namere, uzalud su mu drugari pričali kako se šuma nalazi na samom kraju sveta i kako ne zna šta će u njoj da nađe i da li će iz nje živ da izađe. Ali mladić se odlučio da otkrije njenu tajnu i da se odgovori nije dao. Putovao je 3 godine dana dok nije stigao na kraj sveta pred samu šumu. Bio je to najmračniji prizor koji je u životu video. 3 dana je logorovao pred šumom, ne bi li sreo nekog ko se iz nje vraća, ali nije sreo nikog. Naredna 3 dana je sedeo i čekao da vidi hoće li se makar jedna životinja u njenoj blizini da pojavi, ali nije zapazio ni jednu, a imao je najoštriji vid u kraljevstvu. Još je 3 dana posedeo kako bi video hoće li ptica da preleti šumu, ali kad vide da je i one zaobilaze, naljuti se, te osedla konja i uputi se odamo. Na samom ulazu u šumu konj zarza i zabaci glavu, ali ga mladić potera, te kročiše unutra. Oko njih zavlada mrtvi mrak. Konj je nesigurno hodio i svaki čas posrtao dok u jedare nestade i ni peda i dalje. Mladić sjaha. Zapazi da je kamenje po kojem su išli bilo toliko oštro da je konj sve noge isekao. Zato mladić skide sedlo za njega, dade mu nešto hrane i vode i posla ga natrag. Sam i onako nije mislio da se vraća, sve dok ne otkrije tajnu šume. Sede podno jednog visokog drveta da se odmori, otpi guđaj vode, prezalo ga i nešto i odpočinu. Iza sna ga probudi strašni glas. Ko kamenje ponese, kajaće se. Koga ne ponese, kajaće se. Mladić se nasmeja i obrati malo bolje pažnju na to kamenje na kojemu se konj posekao. Kako je imao najoštriji vid u kraljevstvu, to zaključi da je to zdravo kamenje i shvati da je upravo zahvaljujući njemu kraljevstvo najbogatije na svijetu. Kralj mora da je znao za tajnu šume i mora da je u nju slao svoje ljude kako bi mu pribavljali blago. Pa neka, odluči mladić, ostaće ovde, mrak mu i onako ne smeta, sagradit će sebi kolibu, poneo je dovoljno hrane i vode za neko vreme. Sakupit će što više drago kamenja, tako da će, kad bude izašao iz šume, biti bogatiji i od samog kralja. Kako namisli, tako i učini. Izvadio je sekiru koju je poneo sa sobom i zamahnuo da poseče drvo ispod kojeg je sedeo. U to opet začu glas iz mraka kako ljutito progovara.
U tamnom vilajetu možeš da ostaneš samo jedan dan i poneseš kamenja onoliko koliko ti drago. Ali, kako si se drznuo da to pravilo pogaziš, te si ovde počinuo, tako ću za kaznu da se dignem i na drugo mesto da odem. Mladić se ne obazre ni na ovo upozorenje, već zamahne sekirom i udari. Sekira se prelomi na pola, a na drvetu ne ostani traga. Mladić se prepade i stade da beži, ali mu se u to glas i po treći put obrati. Ne vredi ti da bežiš, povratka više nema. Uputio sam se donjem svetu da se više nikad ne vratim, a ti ideš sa mnom. Kako to reče, glas utihnu, a mladića okruži sveopšta tama.